koji se uvek drže nečeg što je u trendu i tako dalje, spadaju u neku blažu vrstu bakre, pa se to onda dalje penje. Sve do Skotova, za Skotova ja mislim da ne treba komentarišu, mislim da ne treba komentarišu uopšte. Šta je s ovima? Ovi prvi dole mogu lako da pređu, da kažem, prostodušnici. Pa zato Sveto pismo kaže, jer ono se i obraća ljudima interesa. To bi se obraćalo ljudima smisla. I obraća, zato Hristi kaže, neka mi niko ne zameri za hristocentričnost, ne forsiram ja svoju religiju, jesam hrišćanin, nego jednostavno treba pomenuti stvari koje imaju određenu težinu da bi se nešto objasnilo. Kaže, blago siromašnima duhu. To je došlo do nesretnog prevoda. Kako kaže, cijela Biblija se bavi produhovljenjem, da nas nauči kako se produhovimo, izgradimo dušu, da nas ne bude da nas nema jednog dana kad dođemo s druge strane ili sutra kad dođe do strašnog suda, uskrsnuća sveopšteg i tako dalje, a kaže blago siromašnima duhom. Misli se upravo na tu najnižu kategoriju interesnika, blago prostodušnima. Znači to su oni ljudi koji mnogo ne znaju, ne promišljaju ovakve stvari o kojima smo pričali, ali su dobri. Sad posla može neko ih prevede. Sljedeća kategorija već malo, da kažem, opasnije ugroženija, ali prilično pogodna za prevođenje u ovu prvu kategoriju, su ovi poslušni dobronamerici. Oni su poslušni, ali nemaju rđavu nameru. Ako budu slušali ljude smisla, bit će dobro. Pomerit će se da treba, bit će dobro. Ali nemaju rđavu nameru, ali zloupotrebe. Zloupotrebe, neko ih iskoristi, znači Skotovi i Bagra ih iskoriste. Ali mogu da pretegnu ovam. Dobro, znači, ovo kad neko sluša, ovo bi rekao, čekajte, šta je ovo, neki humor, neka šala, neka... Posmatrite kako god hoćete. Proverite na sebi. Razmislite gdje se nalazite. Razmislite šta možete da učinite. Žao mi što neki imaju oni koji već ne mogu da učine ništa. Svaki čovjek priča za sebe. Ove opšte stvari su namenjene pre svega onima koji nisu mnogo ogrezli. Znači, ovim prvim slojevima, da kažem, interesnika i ljudima smisla. Da se još učvrste, da ne suknu slučajno ovamo među ljude, kad već nisu dosad, da se sad pred veliku promjenu ne stuknu zbog nečega među ljude interesa. Znači onima teško da nešto može da se učini za Bagru i Skotove, teško da može da se učini već u ovom trenutku, pogotovo ne u ovom smislu nekih opštih napomena, jer svaki je čovjek mikrokosmos, svaki je pojedinačna priča. Možda pojedinačno neko i može da se spasi, ali oni obično neće da slušaju. Neće da slušaju, a meni lično je svejedno, da budem iskren, kad znam gdje neko spada i kad vidim šta ga snađe, meni to jeste s jedne strane žao, ali onako fenomenološki mi žao. Međutim, s druge strane, znam da se ispunjavaju, evo, to je to sipanje hladne vode, tu zavrat i ostalo, ali s druge strane mi je milo. Što vidim da se metafizičke istine ispunjavaju, da viša kosmička Božja pravda koja potiče od onog istinskog, najvišeg mogućeg svedržitelja Boga potiče, koja potiče od njega, da se ta pravda ispunjava. Da se ta pravda, i licemerne su priče, ajde da se molimo svima za zdravlje, ajde svima da prašta, pa šta ćemo onda s onima koji su dobri? Kako njih da odvojimo? Mislim, ne možemo to više trpati u isti koš. Ja na te lagarije više ne pristajem, ali pokazalo se da to u praksi funkcioniše odlično, upravo ovakav način razmišljanja. Probajte, nemojte se više folirati, bar sami pred sobom, nemojte se folirati, razmislite, nemojte nikom želeti zlo. Ali shvatite da onima kojima se dešava nešto zlo, jesu to zaslužili. Ja i meni kad se desi neki maler, kažem, falim te Bože. Odlično. Otplatio sam nešto. Naplatio neki. Znači, jednostavno rečeno, ne kažem da za mene važe neka druga pravila, naprotiv. I tekako važe ista ova. Evo ovdje spominjete u zakoni morala, jedna od stvari koje spominjete je Bog ne vodi statistiku i ne priznaje nikakve zakone većine. Pred njim ono što predstavlja većinu u fizičkom i statističkom smislu, u duhovnom obično predstavlja apsolutnu manjinu. Kad bi se mogla izmeriti duhovno-intelektualna težina ljudskog krda, zvanog većina, ona bi bila smešno mala u poređenju sa težinom produhovljenja manjine. Jesu to sad tu neke stvari o kojima... To je apsolutna istina. Jednostavno rečeno, pričamo sve vreme o metafizičkoj kategorizaciji Boga kao vrhovnog sveproživajućeg, apsolutno savršenog sve bića, onog koje je iznad svih religijskih bogova, svih sličnih entiteta i tako dalje. Kasnije ćemo malo to objasniti, što nije nikakvo omalovažavanje, vidjet ćemo i to. Nijedne religije, naprotiv, one su i tekako važne, imaju svoje mesto i bežanje od religija u suprotnom smeru je opasno, jer vodi u magiju, vodi u neke izuzetno opasne stvari. Znači, naprotiv, nije omalovažanje, ali kad kažemo ovdje, kad pominjemo Boga, pominjemo vrhovnog Boga, da tako kažem, onog iznad kog više nema Boga. Kraj. Ja takvog tražim.
Taj mi je najvažniji. S ovim drugima ću lako posle. Dole, ovi drugi se zavade između sebe koji ljudi, isto, nema problema, isto. Vidite šta je bilo na Olimpu tamo kod starih Grka, ovo, ono, stalno neke tuče, stalno neke svađe, stalno prevare. Pa, kad su vina non stop pili, pa se opiju. Da, bome. Znači, pričamo o vrhovnom Bogu. On, naravno, ne vodi statistiku, draži mu je jedan čovjek koji mu je bliži. Nego možda celo čovečanstvo kad bi merio na kantar. Delo je surovo. Ja ne kažem da on to tako meri. Ali to je definitivno jasno. Delo je surovo. Šta sad iz ovoga proizhodi? Ajmo to da ilustrujemo jednim primjerom. Prethodno, da vidimo gdje se nalazimo i koje su posljedice našeg ovakvog ili onakvog razmišljanja. Svi su čuli za moždane talase. Beta stanje, to su talas niske frekvencije. Lako se mere elektroencefalogramom, stalno ih emitujemo. Beta stanje je ono negdje iznad 14 pa naviše herca. I to je stanje uzrujanosti, budnosti, stanje u kojem je, nažalost, većina ljudi vrlo često. Skoro stalno. Alfa stanje, to je stanje budne, ali smirene opuštenosti pred spavanje, kad se produhovljujemo, kad meditiramo, ali kontemplativno, promišljamo neke stvari i tako dalje. Znači kad smo svega svjesni neposredno posle spavanja, pred zaspivanje i tako dalje. I ti su talasi negdje od 7 do 14 Hz, prosjek negdje oko 10-10,5 Hz. Ide teta stanje, to je stanje duboke meditacije, molitve, sna, kad sanjamo i tako dalje, između 4 i 7. I od 0,5, neki autori kažu čak i od 0, ali je to besmislica, je koma. Koma. Pa da, ali se može i u takvo stanje dospeti u snu, kad se ne sanja ništa, ali naravno ne ide do 0, mislim, ne da obok. Znači, sad, teža je da što češće što više budemo u alfa stanju. Da povremeno ulazimo u tetu, recimo, a povremeno i u betu, moramo, htjeli, ne htjeli u svetu ovako kakav poznajemo. A šta se u praksi dešava? Ljudi su skoro stalno u beta stanju. Šta se još sad dešava kao jedna objektivna promjena? Zemlja ima takozvanu Šumanovu rezonancu. To je frekvenca stojećeg talasa koji se prostire između površine Zemlje i sloja ionosfere na visini između 50 i 80 km iznad. Izračuno je naučnik po imenu nemački naučnik Schumann, 56. valjda 7. godine, 50 i neke godine, znači nauka je u pitanju. Ta Šumanova rezonanca je 7,83 Hz. I to je ujedno osnovna frekvenca, postoje viši, niži harmonici i sve ostalo, to je osnovna frekvencija živog sveta. I naš je mozak na to prilagodio i trebalo bi alfa stanje, i alfa stanje se nekako podudarilo približno. I šta se događa? Mi ostajemo, znači sad, ta Šumanova rezonanca, sopstveni, znači talasi koji imaju svoje više i niže harmonike, nije to baš ovako prosto, ja se trudim da uprostim maksimalno da bih bio jasan. Znači, doće do amplifikacije, doće do interferencije sa moždanim talasima beta stanja. A samim tim je do njihovog pojačanja. Do ubrzanja i do mešanja. Do mešanja i do pojačanja beta stanja. Sad naročito postaje opasno biti napet. To je odgovor na pitanje što su ljudi sve napetiji, što je stres sve izraženiji, što su sve bolesni. Sada me potrebuje alfa stanje nego ikad. Znači, alfa stanju ne treba amplifikacija. A beta stanje kad se pojača, evo šta se sve dešava. Sukobi, ubistva, haos na sve strane, čak i uzimanje pravde u svoje ruke, to je nešto što tek počinje, nažalost, i sve više će biti. To je objektivnost, ja koristim priliku da upozorim. I sve više se odvija u tom smeru, znači objektivna okolnost. Nešto se znači u kosmosu namješta. A na svu sreću, evo mi imamo prilike da čujemo, da znamo, evo, daj, smirimo se, opustimo se, budimo što više u alfa stanju. I neće nam niko nauditi. Ali beta stanje će praviti sve veći haos. Zato što su ljudi, skoro većina delatnosti i poslova, iz animacija i provoda i svega ostalog što se zbiva iz sveta interesa se odvija u beta stanju. Ova je vrsta evolucije gotovo revolucionarnog karaktera. To neće traje ne znam koliko. To su u pitanju godine, možda decenije u vrh glave, ali godine, pazite. Obratite pažnju. Evo šta se sve više i sve češće zbiva. Eto jednog objektivizma. Ali, kad je reč o grehovljenjima, kojima mi sami sebe izlažemo, nije reč samo o moždanim talasima. Sve to ima u višim metafizičkim realitetima svoje konotacije. Pa se onda događaju neke stvari koje ljudi kažu, a otkud? Sad moram se vratim na ovu priču od maločas, što sam počeo vezano zašto je Bogu draži jedan čovjek, zašto ovo, zašto ono. Mnogima se ljudima takve stvari ne sviđaju. A ja kažem, ok, ajmo ovako. Neka osoba je vernik religije A. Imamo, recimo, posmatramo 5 religija. Uzorak, kod da smo pali s neke druge planete, negdje na neku planetu i vidimo ljudi imaju 5 velikih religija. I odmah možemo da ustvrdimo da svaka religija ima svog Boga neosporno. Makar to bio metafizički entitet kojeg su sami stvorili svojim verovanjem. Znači da je to jedan zajednički Bog, budući savršen,
Ne bi dozvolio takav haos među ljudima, stavio bi im do znanja i uveo bi to u red i bila bi jedna religija. Zatim da je jedan od tih bogova jači od drugih. Nadjačlo bi pa bi bila sve jedna religija. Znači imamo 5 ravnopravnih bogova. I sad neko je vernik, poštuje sve redom, sve što mu kažu obavlja. Ako treba uradit će i neko zlo. Ako mu se tako kaže poruči od strane verskih autoriteta jer tako hoće njegov bog. I za uzvrat mu se obećava raj. Jednog dana. Jer ima i pakao. Ako ne bude slušao ide u pakao, nevernici idu u pakao, a nevernici su svi drugi koji nisu iz te religije. Ali pogledajte sad, imate onaj Pascalov argument. Pascal je još u 17. veku ustvrdio da je bolje verovati u Boga. Jer kažu, u problemu ste ako ne verujete pa kad odete na onu stranu. Kažu, ako verujete ne gubite ništa ako ga nema. Čisto racionalno gledano, ako ga ima, kaže da bome. E sad, imate nešto što sam ja šaljivo nazvao argument Mike Markovića, to jest mene. Da. U problemu ste i ako ste vernik. A ja jesam vernik, odmah da kažem. Evo zašto. Sve one ostale 4 religije, za njih ste nevernik. I tamo vam u paklu svaki od tih religija spremaju po jedan lonac, kotao, ostre trozupce, da vas krckaju, da vas kuvaju jer ste nevernik. A ovo 4 pakla protiv jednog raja. I 4 boga protiv jednoga, malo pre smo zaključili da su iste snage. Znači ova četvrca moraju biti jače. Što ste veći vernik, prećete otići u pakao, samo ne onaj vaš. Nego ste još moći da birate. I ispade paradoks. Evo i sad će neki da se vrte i da kažu joj šta ovaj priča. Pa ne može to tako kaže da se poima. Pa ne može naša logika. Jel da? A ko je nama dao ovu logiku? Pa kaže Bog. I traži od nas za uzvrat da budemo ovakvi ili onakvi. Baš sa tom logikom treba da ukapiramo šta on od nas traži. A kad postavimo jedno pitanjce preko više kaže ne valja nam logika. Pa što će mi dao kad ne valja? Sad da se malo našalimo. U čemu je izlaz? Ne u omalovažavanju i napuštanju religija. Naprotiv, veliku grešku će napraviti svi koji pobegnu iz religije, natrag pobeći će u paganstinu, ona je prevaziđena, ona je propala. Aztečki kralj Moctezuma je rekao naše kosmičko vreme isteklo i predo se konkvistadorima. Ne u magiju, ne u ezoteriju. Ne želim da omalovažim ničija verovanja i uverenja. Ne tamo. To je vraćanje nazad u niži nivo metafizičkih realiteta u haos. Ne. Za početak ostanite u religiji. Ako hoćete da vidite više, morate se popnete na viši breg. Ne da odete niže. Ostanite u svojoj religiji, ali imajte poštovanja za ostale. Imajte poštovanja. Ali ne ona reč tolerancija. To je katastrofalno loša reč. Ja sam došao u situaciju da pomislim da se ona namjerno koristi. Kad kažete tolerancija, to podrazumijete da nešto ima da tolerišete kod nekoga. Da vam neko smeta, ali vi ćete budete dobri pa ćete to da otrpite. U sebi mislite ne mogu da ga vidim očima. A mora ga tolerišem jer to je trend. To je ideologija, to je politika. Kakva tolerancija? Dok god budemo pričali o toleranciji neće biti ni tolerancije. Samo će čekati priliku nešto da ekspandira. Znači da pukne. Ajmo poštovanje. Znači izlaz nije u napuštanju i omalovažavanju religije, nego u poštovanju drugih religija. Sad, ne možemo praviti neku zajedničku religiju mešajući. To je na kraju krajeva, ako ste čitali jedan od lajt motiva i Pavićevog hazarskog rečnika. Ne na belom danu mešanja poslova različitih religija, opet ćete se zameriti svima, ne možete vi raspisivati tender da izaberete Boga. Ne može neko ko je sebe definisao kao slugu i biće metafizički nižeg ranga, ne može sluga da raspisuje tender za gospodara. Onda će ga gospodari rasturiti. Nego morate da se uzvisite. Prvi korak je, znači ne tolerancija, nego poštovanje svih. Morate se uzvisiti kao ovom zajedničkom Bogu, jer mora iznad tih religijskih bogova da ima neki iznad postavljen, znači mora da ima neki iznad, ajmo ka njemu, ali poštujući ovo svoje, poštujući to gdje smo se zatekli, ne omalovažavajući ni jednog trenutka, ni jednog časa. Ako se nekom i ovo ne sviđa, zato što on religiju doživljava na svoj način pa kaže, ovo nije dobro što ovaj priča, neka zna da upravo on srlja. On nije religiozan čovjek.